blizini rudarske varošice Krepoljin nalazi se selo Krupaja. I kažem, dobro, ajmo do Krepoljina, da sretnemo tamo neke ljude i da popričamo o nekim drugim stvarima. I tako se i desilo. Žene, kad vidite da je muž ludak i kada pije i kada je nasilan, bežite glavom bez obzira. Odbrana je uložila žalbu i ovaj slučaj je završio na Vrhovnom sudu Jugoslavije. Ovde se više nije znalo ko je koga više voleo i ko je s kim bio više u vezi. I kako se na kraju završava ova priča? Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jednu veoma čudnu priču. Zapravo, mora da budem iskren, pokušat ću da je na najbolji način dočaram, a da shvatite zapravo šta hoću da kažem, ko je s kim bio i šta se sve zapravo dešavalo davnih 70. godina u Homolju. Svi znamo, planina Homolje je poznata i čuvena planina na istoku Srbije, puna je tih prirodnih lepota, divnih ljudi koji je nastanjuju i pre svega lepih i čudnih priča i iz prošlosti, a i sadašnjosti. Najvjerovatnije će biti mnogo čudnih priča i u budućnosti. Homolje je zapravo jedan neiscrpni rudnik čudnih priča. I uvek volim da odem u Homolje i da tamo čujem neka dešavanja koja kasnije ovako specijalno za vas u emisiji pokušam da dočaram na pravi način kako su mi to objasnili ljudi iz tog kraja. Mada je to jako teško, jer ti ljudi su prirodno jako inteligentni, imaju veoma veliki radijus korišćenja reči i kada počnu nešto da pričaju, imate osjećaj kao da razgovarate sa jednim od braće Grim. Imate osjećaj kao da slušate neku bajku iz nekog starog vremena, a večeras ovo što ću vam ispričati liči na jednu veoma zamršenu ljubavnu bajku iz Homolja koja je puna strasti, ljubavi, svega i svačega i kao što se i moglo očekivati u samom početku kada sam slušao ovu priču, ta strast je rezultirala i mnogim ubistvima. I neka ćemo od njih ispomenuti, konkretno ona koja su vezana za ovu priču koju ću večeras podeliti sa vama. Naime, sve je počelo 1940. godine na obroncima planine Beljanice, koja je sastavni deo Homoljskih planina. Tačnije, u blizini rudarske varošice Krepoljin nalazi se selo Krupaja. To selo je onako prilično veliko, nastanjeno je ljudima koji se bave poljoprivredom, stočarstvom i nekim drugim zanimanjima. I tako je sve to bilo do 70. godina. 70. godina mnogi ljudi iz tog kraja odlaze za inostranstvo. Ali, dok nije počela ta ekspanzija odlaska u zapadnu Evropu, oni ljudi koji nisu mogli da žive od poljoprivrede i stočarstva, radili su u rudniku Rembas. Rudnik Rembas ima dosta tih rudnika mrkog uglja, a jedan od poznatijih je upravo u Krepoljinu. I tamo se vadi čuveni i veoma kalorični krepoljinac, ugalj, koji je jako cenjen i skup. I tamo je bilo puno rudara i rudarskih kolonija i ljudi su dolazili iz čitave bivše Jugoslavije kako bi se bavili rudarstvom. Krepoljin je u jednom periodu između 60. i 90. godine ličio na jednu pravu onu rudarsku varoš koja je u danima pijace prosto vrvela od ljudi, od trgovaca, raznih fela,
A gde su jake pijace, tu su jake i kafane. I u tim krepoljinskim kafanama bilo je mnogo ljudi, pre svega rudara, zatim trgovaca, ljudi koji su dolazili iz okolnih sela da bi prodavali stoku, sir, kajmak i sve ono što proizvode. I naravno, tu u tim kafanama se dešavalo svašta nešto. Ne samo trgovina, tu su se ugovarale i svadbe, zapravo provodadžije su govorile gde ima najbolja devojka, u kom selu, ljudi su pričali da imaju momke za ženidbu i svašta se tu dešavalo. Od onih trgovačkih stvari, pa do onih lepih stvari gde su se ugovarale svadbe i veselja. I obično, tamo kada dođe jesen, onda bi počinjala ta plejada tih svadbi po selima i to je sve vrvelo od muzike i od veselja. Tako je sve to funkcionisalo nekada. Sada kada su došla ova savremena vremena, više nisu potrebne provodadžije, tu su društvene mreže, nalaze se ljudi na sasvim drugi način, više ništa nije romantično, svi se maltene sada znaju i osjećaju se delom neke porodice, druženja na tim društvenim mrežama, da im sada ne spominjem imena, ima ih zaista mnogo, i sve je to dovelo do siromaštva u dešavanju u nekim mestima. Više mesta nisu kao nekad, malte ne, ljudi imaju osjećaj sada kao da žive u nekom velikom gradu. Nema razlike da li živite u nekom malom mestu u okolini Krepoljina ili recimo u Parizu. Zato što sada upali tamo neka žena kompjuter i počinje razgovor sa nekim svojim prijateljem, komšijom, koji je do pre 15 godina živeo sa tom istom ženom, malte ne salaš do salaša, a sada je on tamo negde u Parizu, ona je u Krepoljinu, ali oni se svakog dana čuju, vide, pričaju kao da su malte ne u istoj sobi. Rađaju se i neke simpatije, pa i neke ljubavi koje traju godinama preko društvenih mreža, a ljudi se i ne sretnu nikad u životu. Sada, šta je luđe? Da li ono vreme kada su ljudi ugovarali te svadbe i veselja po kafanama ili sada kada se traže preko društvenih mreža? Procenite i prosudite sami. Ali ja sam zaista imao prilike, dok sam i bio tamo u Homolju, konkretno u Žagubici, da razgovaram sa jednim mojim prijateljem koji je bio policajac i koji mi kaže da njegov sin koji studira medicinu u Beogradu ima devojku u Novom Sadu, da se zabavljaju već 8 meseci i da treba ovih dana da taj isti dečko skokne do Novog Sada kako bi upoznao tu devojku. I bio sam šokiran. Ja kažem, Niđo, brate, mislim, je li to moguće, šta ti meni pričaš? Kaže, da, on sada treba da ide za Novi Sad kako bi upoznao svoju devojku. Oni se zabavljaju 8 meseci i on to meni priča kao da je nešto to sasvim normalno. I onda ja vidim da se svet zaista promenio i kažem, dobro, ajmo do Krepoljina, da sretnemo tamo neke ljude i da popričamo o nekim drugim stvarima. I tako se i desilo. Ali tada kada sam bio, načuo sam za jedan događaj koji sam kasnije pronašao u starim dobrim novinama, konkretno na požutelim stranicama Ilustrovane politike, na kojima sam pročitao ovo što ću vam večeras pripovedati. Sve je počelo 1940. godine kada se rodio jedan mali dečak koji je dobio ime Mališa. Mališa Antanasijević, najverovatnije poreklom iz neke davne cincarske porodice, koja je došla na obronke Beljanice, odnosno Homolja, kako bi se bavila stočarstvom, tu je živela, bavila se tim načinom života po salašima. Ljudi žive tamo na tim salašima sa svojom stokom, žive sa svojim članovima porodice i ti salaši znaju da budu udaljeni jedni od drugih u smislu
do najbližeg komšije i po 10 kilometara. I za ta nepregledna prostranstva Homoljskih planina to i nije tako velika daljina. Jer oni, kako kažu, mi smo tamo za nekih sat vremena dobrog hoda ili 2 sata dobrog hoda stižemo do naših komšija. I tako su zapravo ljudi živeli i funkcionisali. I Mališa, ovaj dečak kada se rodio 1940. godine, njegov otac je bio stočar, imao je 9 hektara zemlje, imao je 100 ovaca i 20 krava. Živeo je sa svojom suprugom, Mališa se rodio kao 3. dete, imao je i starijeg brata, a i stariju sestru. Međutim, Mališa od samog početka nije imao sreće. Kada je bio u 3. godini, prosto nije dobro ni zapamtio svoga oca, njemu je otac iznenada umro. To je bio već rat, 43. godina. Najvjerovatnije je umro od posljedica tuberkuloze, kako se pričalo. To je bolest koja u tom periodu nije imala leka i Mališa je ostao siroče. Majka se trudila da obrađuje kompletnu zemlju, deca su joj pomagala u tome. Mališa nije znao za neko detinjstvo i odrastanje sa nekim igračkama. Odmah čim je prohodao, morao je da obavlja poslove, u smislu da donosi vodu za stoku, da odlazi sa ovcama kako bi ih čuvao i jednostavno deca u tom ratnom periodu i u tim planinama nisu imala pravo na detinjstvo i na maštanje. Sve ono što im se dešavalo bila je surova realnost i svaki dan je značio borba preživeti do sutra. Mališa je u takvim uslovima stasavao u dečkića. Kako su prolazile godine, on je krenuo i u školu. Kažu da nije bio loš đak. Međutim, imao je problem sa druženjem. Učitelji su skrenuli pažnju njegovoj mami da Mališa od samog početka, kada je došao u školu, izbegava druženje sa ostalom decom. Nije hteo da učestvuje u tim nekim igrama koje bi učitelj organizovao, u smislu igramo se između 2 vatre, onda žmurke i svašta nešto. Uvek je tražio od učitelja da mu pusti one školske ovčice koje su bile tamo u nekom toru i kako bi on vodio računa o jaganjcima i o kokoškama. Tako da majka, koliko god da je uticala na Mališu, ona ništa tu nije mogla da promeni, jer je pre svega primetila da je Mališa jako vezan i za nju, a i za svoje domaćinstvo, gdje je najviše voleo da provodi svoje vreme, jer se najverovatnije tu najsigurnije i osjećao. Mališa je znao ime svake njihove ovčice, znao je ime svakog jagnjeta, Mališa je znao ime svake kokoške, tačno je znao koja koka kada će da se razlegne i da izlegne piliće. Sve je to Mališa vodio računa i govorio je svojoj mami. Mališa je bio inteligentno dete, ali je najverovatnije imao neki blagi vid nekog poremećaja u razvoju i s obzirom da tada nije toliko bila razvijena ta služba u tom periodu kako bi se odredila prava škola za njegovo dalje školovanje, jer je on sigurno bio dečko za školu za decu sa posebnim potrebama. On je išao u tu osnovnu školu, završio ju je i ostao je kod majke na salašu. Njegov stariji brat je stasao, otišao je u armiju, posle armije se zaposlio i oženio. Njegova sestra, kada se zadevojčila, ona se udala i zasnovala je svoju porodicu u tom istom selu Krupaja. Počela je da živi u centru sela, a što se tiče Mališe, on je ostao sa svojom majkom. Živeo je tamo sa mamom, njemu je bilo lepo, ponekad bi otišao do prvih komšija kako bi, recimo, odneo nešto što treba njima ili otišao da uzme ono što ga je majka poslala u smislu, sine, idi, nestala nam je šibica, idi do prvih komšija,
uzmi šibicu pa ćemo vratiti, s obzirom da komšija radi u Krepoljinu, on je to kupio, mi smo se već dogovorili sa njegovom ženom, idi ti tamo do njih, uzmi to pa se vrati. I Mališa nikada nije imao problema da on prošeta nekih 15-20 km i da se posle vrati, jer to je za te Gorštake neka normalna razdaljina za komšiluk i za obilazak komšiluka. Sada šta je bitno? U 18. godini Mališi umire majka i on ostaje sam. To je bio veliki šok za Mališu i kada je sahranio majku, njegovi rođaci dali su mu savet da pređe u selo, a kasnije da ode do varošice Krepoljin i da podnese zahtev kako bi se zaposlio u rudniku, kako bi počeo tamo da radi, da ima svoju platu i kada dođe vreme za armiju, da mu ide radni staž. Međutim, Mališa je odbio taj predlog, rekao je da on želi da ostane na svom imanju, da ne želi da gasi svoje imanje, jer ga je pre svega žao tih životinja koje on čuva. Kao što sam rekao, on ih je znao po imenice i osjećao ih je kao svoju porodicu. Tako ih je doživljavao. Rekao je ne, ja ne idem sa mog imanja, ostajem ovde, radit ću sve sam. I zaista, Mališa je postao jedan planinski Robinzon. Ono što je jako bitno, to moram da napomenem, nigde nisam pročitao da je Mališa bio na odsluženju vojnog roka. Najverovatnije da su ga te vojne komisije procenile da nije za to i Mališa, po onome što ja znam, nije služio vojni rok. On je ostao totalno klasični onaj planinski Robinzon i po tom pitanju je bio u jednom velikom problemu što se tiče njegove ženidbe, jer devojke su tada tih 60. i 70. godina smatrale da neko ako nije služio vojsku, nije ni za ženidbu, jer ne može biti dobar domaćin, odnosno da sa njim nešto nije u redu. Sada, da li sa Mališom stvarno nešto nije bilo u redu, to su znali samo lekari vojne komisije i ljudi iz vojnog odseka u Žagubici, gde se Mališa i vodio po toj vojnoj evidenciji. Babe su znale tada u tom periodu da pričaju za onog momka koji ne ode u vojsku, jao pa on ima neku kilu i zbog toga nije otišao u vojsku. Mislim, babe nisu ni pretpostavljale da se kila najlakše operiše tamo u tim vojnim bolnicama i da posle taj momak bude recimo najbolji pešadinac ili mitraljezac ili svašta nešto. Međutim, to je bilo najlakše tako da kažu. Zašto? Jer ako kažete pa ima neki problem u glavi, to je kao da žigošete čitavu porodicu. Jer obično te bolesti su i nasledne i onda dovodite u problem neke druge ljude koji treba možda da se žene ili udaju. U ovom slučaju Mališa nije razmišljao niti o ženidbi, niti o bilo čemu, ponajmanje ne o armiji. Još manje je razmišljao da ode da traži neki posao u nekom gradu. U to vreme svi su išli u inostranstvo, Mališa se držao svoje planine i svoga stada. Kosio je po 9 hektara livada, sekao je svoju šumu, čuvao stoku i nije se žalio na svoj život. Ljudi ga doduše nisu izbegavali. Kada bi ga sreli, pričali su sa njim, Mališa bi pričao i on tako, kada ga pitaju nešto kako ide kosidba ili bilo šta, on bi pričao sa njima o tim stvarima. Nikada ga nisu interesovale neke stvari koje su zanimale tada mlade ljude u smislu da li je pobedila Zvezda ili Partizan. Nije ga zanimalo čak ni dudučarstvo. Ljudi su tamo najpoznatiji svirači u te duduke. Zapravo čobani dok čuvaju ovce, oni obožavaju da sviraju duduk. Međutim, Mališa ni to nije voleo da radi. Sada, da li su Mališu zanimale devojke, to je samo on znao. Bilo kako bilo, Mališa je momkovao do svoje 30. godine. I te 1970. godine,
kada je već bio momak u godinama, on se zagledao u svoju komšinicu, koja je živela na susednom salašu. Međutim, ta komšinica nije bila devojka. Ona je bila udata žena i imala je supruga i 2 dece. Međutim, Mališi to nešto i nije smetalo. On je smatrao da je ta mlada žena jako lepa i ne samo da se zagledao u nju, počeo je da sa njom i da flertuje. I najverovatnije da je tu došlo do obostranog flerta. I to je nešto što se Mališi onako dopalo, wow, kao bomba, jer ne verujem da je pre toga imao neki ozbiljni flert sa nekom ženom. Ovo što je on doživeo, to je zapravo za njega bila prva ljubav. Odnosno, pogodila ga je Amorova strela. Mališa se zaljubio i ta žena u koju se Mališa zaljubio zvala se Karavilka Prokić. Karavilka Prokić je inače rođena kao Lukić, rođena je 1937. godine, isto je iz sela Krupaja, samo što, kao što sam rekao, živela je sa suprugom na jednom salašu. Njen suprug Mile, kada je oženio, on je iz Krupaje odveo na svoj salaš. Isto je imao te livade, stoku. Karavilka se bavila tim kućnim poslovima, bila je domaćica, a njen suprug Mile bio je rudar u Krepoljinu. I to važio je za jednog dobrog rudara. I njemu je idol bio čuveni Alija Sirotanović. Mile je bio pravi onaj udarnik i maštao je jednog dana da dobije orden rada od svoje firme. Voleo je da ode u okno i da odradi čvrsto, da se oznoji dobro, da ožulja dobro svoje ruke o lopatu, da izbaci par vagona uglja za svoju smenu i tako je, znači, Mile živeo. On je sa Karavilkom uvek pričao kada dođe kod nje kući: draga moja Karavilka, večeras u noćnoj smeni izbacio sam toliko i toliko tona uglja. Šef je rekao: bravo Mile, za 1. maj ćemo te predložiti za nagradu, stajaćeš tamo i podići ćeš zastavu ispred svih rudara. I Mile je rekao: draga Karavilka, povešću i tebe. I tako se zaista i desilo. Kada je bio 1. maj, Karavilka je u Krepoljinu, onako sva svečana u narodnoj nošnji, bila maltene u prvom redu na proslavi Dana rada. I svi su tamo znali da je Karavilka udata za Mileta, koji je bio jedan od najvrednijih rudara rudnika mrkog uglja u Krepoljinu. Sada šta se dešava? Znao je to i Mališa. Međutim, Mališa je počeo svakog dana da prelazi tih 10-15 km razdaljine od njegovog salaša do Prokićevog salaša i to mu nije smetalo ništa, jer kao što sam rekao, Mališa je bio sav onako kao da je sastavljen od nekih onih sajli, jer je kosio po 9 hektara livada, radio je, bio je onako žilav, pravi onaj seljak, pun snage, i on bi onako sav zadihan 15 km prešao u cugu, došao bi do Prokićevog salaša, ušao bi i rekao bi: Karavilka, komšinice, skuvaj mi jednu kafu i sipaj mi duplu rakiju, dok nije došao komšija Mile. Znao je to i Mališa, da je udata žena, da ima 2 dece i da je Miletova supruga. Međutim, on je dolazio kako bi popio recimo jednu šolju kafe ili dobio čašu rakije od Karavilke, jer ona je pre svega njemu posvećivala pažnju, nežnost. A Mališi je bila potrebna ženska nežnost koja je nestala onog trenutka malte nekada mu je umrla majka. On od 18. godine nije imao nikakvu žensku nežnost do svoje 30. godine, kada sada tu istu priču osjeća sa Karavilkom, ali na jedan drugi način. Umesto majčinske pažnje i majčinskog pogleda, sada je osjećao na sebi pogled jedne žene, i to iskusne žene, koja ga je
onako šeretski znala da pogleda ispod oka, da mu namigne, da kaže pi sporo ti kaficu i rakijicu, neće Mile tako brzo i s mene, a deca su otišla da se igraju i da čuvaju stoku. Jer ova žena, Karavilka, sa svojim Miletom imala je i 2 dece. Sina Aleksandra, koji je rođen 54. godine, i imala je ćerku Vezdanu, koja je rođena 1958. godine. I tako je Mališa počeo uslovno rečeno da održava Karavilku i u tom nekom flertu između Mališe i Karavilke rodila se jedna ljubavna romansa, koja može samo da se rodi i stvori na tom čarobnom Homolju. Može naravno i na drugim mestima, ali ne na ovaj način. I sada Karavilka pravi i šifrovane metode kada je ona sa ovcama slobodna. Sutra, Mališa, čuvat ću stoku na tom i tom pašnjaku. Imaću crvenu maramu. Kada skinem crvenu maramu i kada mahnem, otići ću tamo do one šumice i naći ću jednu brezu. I kada budem ja zatresla tu brezu, ti ćeš znati na kom sam ja mestu. I dođi ispod te breze. I šta se dešava? Mališa iz daljine jedva čeka da Karavilka skine maramu. I ona stvarno skine onu maramu, zamahne onako, on vidi i kada vidi onu crvenu maramu, on potrči kao bik u španskoj koridi. Otrči tamo, ona umeđu vremenu ode do prve šumice, nađe tu brezu, počne da trese onu brezu, on vidi gde se trese breza, ode tamo i šta se dešava? Ispod breze počinje ljubav i ko gleda sa strane vidi da se breza ne trese, nego samo što ne padne. I tako ta veza je funkcionisala. Mislili su i Karavilka, a i Mališa da niko ne zna za njih, međutim to nije tako. Neki su čak na poslu rekli Miletu Prokiću: Mile, dok ti radiš ovde i dok žuljaš ruke lopatom, tvoja Karavilka se sa Mališom provodi tamo po šumskim proplancima. Počeo je Mališa da dolazi i kod vas kući i tamo na vašem seniku svašta nešto rade. Budi siguran da se tu izrodila neka ljubav i povedi računa. Međutim, Mile bi rekao: dajte ljudi, pustite te seljačke priče, nije moja Karavilka takva. Jer nemojte nekim glupim pričama da minirate ovde naš rad i našu radnu organizaciju. Nije bitno čija žena sa kim ide, nama je bitno da mi danas izbacimo toliko i toliko vagona uglja, jer depeša kada ode odavde iz našeg rudnika, hoću da tamo naš maršal u Beogradu bude ponosan kada pročita da su rudari Krepoljina izbacili toliko i toliko mrkog uglja, recimo za zimu koja nadolazi, i da građani Beograda neće živeti u hladnim stanovima. To je meni najvažnije. A s kim ide moja žena, to ću ja rešiti s njom. Nemojte vi da brigate o mojoj ženi. Vodite vi računa o vašim kućama. Eto, tako je govorio Mile Prokić. I šta bi se desilo? On bi došao, žena ga dočeka: joj Milence, jesi stigo, evo ajde, skuvala sam ti ovo, skuvala sam ti ono. Mile prezadovoljan, ručka on onako i punim ustima kaže: jao, nećeš verovati Karavilka šta pričaju budaletine tamo kod mene u rudniku, kao ti si se zagledala u ovog blentavog Mališu. Joj Mile, pa gde nađe njega, pa ne bi ja sa Mališom, mislim, pa nisi valjda poverovao u te priče. Ma nisam, na kraju krajeva meni je najbitnije da je meni šef rekao: i ovog meseca si bio najbolji rudar. Ona bi ga poljubila. Naravno, posle lepe večere ide se u krevet zajedno i Mile bi zaboravio te glupe priče, sav srećan bi sutra ponovo odlazio u svoju smenu. A Mališa i Karavilka bi se ponovo sastajali, nastavili bi svoju romansu za koju su mislili da će trajati večno.
E sada, šta se dešava? Nastupaju i hladni dani. Dolazi novembar mesec. Karavilka je izašla nešto da donese iz komšiluka. Otišla je par kilometara navodno do neke svoje komšinice, tako je bar rekla deci. I kada je došao tog novembarskog dana i smene Mile, kada je pitao deco, gde je mama, otišla je da donese so, šećer ili tamo, ne znam, kafu iz komšiluka, pa kaže što da ide ona po kafu u komšiluk kad sam ja sve to obezbedio. Prošla je noć, nema Karavilke. A gde je Karavilka? Pošto su nastupili hladniji dani, novembar mesec, tamo na Homolju je hladno, ona je odlučila da greje postelju svoga Mališe, koga je počela da zove i Luče. Nije ona došla samo da provede jednu noć, ona je ponela dosta svojih stvari i počinje da živi sa Mališom. Čak je počela da se priča da se ona preudala za Mališu. I ona je od novembra meseca pa do 15. januara bila kod Mališe. A onda 15. januara pokupila se i vratila se svom suprugu, svom Miletu. I Mile kada ju je video, on ju je oberučke onako zagrlio, izljubio i rekao je: ženo, dobrodošla u kuću. Eto, tako je Mile postupio sa svojom suprugom. Počela je na taj način 1971. godina, veoma turbulentno i za porodicu Prokić, a i za Mališu. Mališa Antanasijević zvani Luče, on je i dalje zaljubljen u svoju Karavilku, on je na sve moguće načine spopada, obilazi, kad god nije Mile tu, oni vode ljubav i došlo je i leto. Prošao je Đurđevdan i Karavilka je odlučila da ponovo napusti Mileta. Ali je rekla da nema nameru da bude sada na salašu kod Mališe, nego da oni odu negde dalje. I zaista su otišli dalje, otišli su za mesto Lubnica. Mesto Lubnica nalazi se kod Zaječara i to je isto rudnik uglja. Mališa i Karavilka su tamo iznajmili stan, a Mališa počinje da radi u rudniku kao kopač rude u jami. Oni su živeli tamo 7 meseci. U jednom trenutku Mališa je čak i posumnjao da je Karavilka zatrudnela. Pitao je: je li jagnje moje da ti nisi možda zatrudnela? Ona je rekla: ma ne, nisam Mališa. Pa što si tako, mislim, šta je sad, nešto si mi danas nekako čudna. Pa sutra moram da idem do Zaječara da se nađem sa jednom prijateljicom. Treba da nađemo tamo neku ženu koja dolazi iz Negotina, pa nešto tamo treba da nam priča, da nam baca neki pasulj i svašta nešto. I ovaj kaže: pa dobro, mislim, idi, imate autobus, vratit ćeš se uveče. I tako se i desilo. Karavilka ujutru kada je ispratila Mališu u smenu, ona je otišla navodno da se nađe sa svojom prijateljicom, sela je na prvi autobus i otišla put Zaječara. Međutim, kada je došla do Zaječara, tu joj se gubi svaki trag i niko nije znao 15 dana šta je sa Karavilkom. Mališa je čak prijavio i zaječarskoj policiji da je Karavilka otišla za grad, ali da se nije vratila. Međutim, posle 15 dana, neko od policajaca je došao i rekao je Mališi da je Karavilka zapravo u svom selu Krupaja i da se vratila svom suprugu Miletu, koju je opet oberučke zagrlio, izljubio i rekao: dušo, dobrodošla kući. U međuvremenu, šta se dešava? Mališa je podivljao kada je to čuo. Daje odmah sutradan otkaz i vraća se na svoj salaš. Dolazi i on u Krupaju, odmah je stupio u kontakt sa Karavilkom, teo je da vidi zašto je ona pobegla od njega, gde je on to pogrešio, našao se s njom, međutim ona mu je onako rekla: ba daj bre Mališa, šta ti je, skoncentriši se, nađi neku drugu žensku, nisam ja jedina. Tada mu je prvi put to rekla. Međutim,
Mališa to nikako nije mogao da prihvati. On je bio patološki zaljubljen u ovu ženu. I rekao je, slušaj jagnje moje, nemoj to da mi radiš, ja ne mogu da zamislim život bez tebe. Ja volim i tebe i tvoju decu, volim čak i Mileta. Možete da zamislite, ludi Mališa, šta je pričao Karavilki. I ona bi mu rekla, pa dobro, ajde, sad ćemo to da sredimo, ajde, nemoj da se nerviraš. I kako je Mile kasnije Prokić rekao, zamisli, dođe ona budaletina Mališa i odvede moju Karavilku u šumu. Možete da zamislite, ljudi, šta su oni tamo radili. Bio je čovek malo onako popio od muke, malo ga je stiglo to sve šta se dešavalo sa njegovom suprugom i sa Mališom, ali možete da zamislite kada jedan Mile, koji je sve tolerisao svojoj ženi, sada je morao svom najboljem drugu, tamo kamaratu iz Rudnika, da kaže, brate moj, ne znam šta me snađe, čovek mi odvede ženu u šumu. I ovaj kaže, kako bre Mile, si mogao to uopšte da dozvoliš? Pa kaže, šta da radim, eto i to se desilo. I sada opet Mališa ubeđuje Karavilku da ona i po treći put pređe kod njega, ostavlja Mileta, prelazi po treći put, počinje da živi 2-3 meseca kod njega. Mališa je za to vreme ispituje da li je bila trudna ili nije bila trudna. U međuvremenu prolazi znači još 1 godina, mislim ona kalendarska godina. Posle 2-3 meseca boravka kod Mališe na salašu, valjda je ponestalo drva ili ko zna već šta, Karavilka se pokupila dok je Mališa išao nešto da radi i zbrisala je svome mužu Miletu, koji ju je opet oberučke onako prihvatio, rekao je, dušo moja, dobrodošla kući. I nećete verovati, te egzibicije koje je Karavilka priređivala svom suprugu ponavljale su se ni manje ni više nego 6 puta. 6 puta je ona ostavljala svog supruga Mileta Prokića i bežala kod Mališe. A Mališa je bio tada najsrećniji na svetu. U međuvremenu, Karavilka nije imala samo avanture sa Mališom. Ona je imala vezu i sa jednim drvosečom koji je bio došao iz Bosne. Bila je izbrisala 10 dana s njim negde tamo u nekoj kolibi ili nekom radnom logoru gdje su radile te drvoseče. Pa je onda posle tog drvoseče bila u nekoj emotivnoj vezi sa nekim radnikom iz Donjeg Milanovca koji je u okolini Žagubice pravio čumur i naletao je tada do Krupaje. Tamo je čuo da ima dobra bukova šuma od koje se pravi najbolji čumur i dok je pravio čumur za roštilj naišla je Karavilka. Ovo je bio onako otresit lep čovek, namignuo je Karavilki, rekao je, ženo ili devojko, da li znaš gde ima dobra voda da se napijem, baš sam se umorio, pije mi se hladna izvorska voda. I ona je rekla onako kao dobra vila, dobro, ajde pođi sa mnom, sad ću ja da te odvedem do prvog izvora. I to je i uradila, kada ga je tamo odvela, ko je iz čega pio vodu i šta su oni sve to radili, to su samo oni znali, ali Karavilka jedno mesec dana bila i s ovim čumurdžijom. Sada, kada se završila ta sezona pravljenja čumura, naravno Karavilka se vratila ponovo svom Miletu. I kada se vratila kod Mileta, saznala je da je njena ćerka, iako je maloletna, odlučila da se uda. Otišla je u jedno selo tu pokraj Resave, udala se i posle nedelju dana Vezdana se predomislila i pobegla je od svog supruga. I odjednom joj se gubi svaki trag. Suprug je bio baš uplašen, odmah je otišao do policijske stanice, prijavio je da mu je nestala žena, da ne zna gde je i naravno policija je počela da traži ovu devojku, odnosno Vezdanu, za koju nisu znali gde je. I možda se nikada i ne bi saznalo šta je bilo sa Vezdanom, da nije bilo čoveka koji se zvao Aca Milutinović, zvani Vasa. Taj čovek je rođen 1928. godine u Krupaji. I kada je Vezdana došla za Beograd i kada je otišla da radi u poljoprivrednom kombinatu, koji se isto zove Beograd,
Vasa ju je odmah prepoznao. Rekao je, ovo je devojče iz mog sela. Znao je on odlično i njene roditelje, i njenog oca Mileta, koji je rudar. Znao ga je ovako i iz sela, i iz kafane, i znao je da su to mlađi ljudi od njega. I kada je Aca imao zakazani telefonski razgovor sa svojom suprugom Vitoslavom, koja ga je čekala, znači u tačno vreme u mesnoj kancelariji, kada je Aca pozvao telefonom i pitao šta se dešava, njemu je Vitoslava sve referisala. Rekla je, evo, dešava se i to, upravo Miletu i Karavilki, ćerka se udala tamo, otišla je dole pored jednog sela u Resavi i kaže, kako beše, koliko ima ta devojčica godina, jer je ona već za udaju, pa kaže, da, ima ona punih 16 godina, počela je ona 17. i to je bre Vezdana. Udala se ona u jednu bogatu kuću dole pored Resave. Super, svaka čast. I sada šta se dešava? Posle 10 dana Aca vidi Vezdanu u svom poljoprivrednom kombinatu, kako je došla da bere trešnje. I sada Aca, koji je radio na tom merenju tih gajbica, on je rekao, jeli devojko da ti nisi beše iz mog sela? Naravno, kada ga je videla Vezdana, odmah je prepoznala čoveka iz svog sela i progovorili su odmah na vlaškom. Tu su se ispričali, odmah su se onako zbližili, otišli su zajedno i na taj ručak koji je organizovan u toku smene. Tu su tek onako otvorili sve karte, objasnila mu je Vezdana da je ona pobegla od svoga muža jer joj se nije dopao. Kaže, jesu bogati, ali previše pije i nasilan je. I pobegla sam jer ne želim da trpim nasilnika. I sad Aca kad je to čuo, on se setio da odmah posle smene, posle podne, treba da ode opet do svoga šefa kako bi telefonom pozvao mesnu kancelariju u svom selu i kako bi razgovarao sa svojom suprugom, jer otprilike na 10 dana je zvao suprugu kako bi se čuli. I kada se Vitoslava javila, kaže, Vito moja, vilo lepa, znaš li šta ima novo? Kaže, ne znam, kaži mi. Ma, prvo da čujem šta ima novo tamo kod nas u Krupaji. Pa ima novo, eto, nestala je Vezdana. Kako je bre nestala Vezdana? Pa kaže, nestala je, pobegla je od svoga muža i ne zna se gde je. Neki čak sumnjaju da ju je možda muž bacio i u neki bunar. Svašta se priča. Kada je to čuo Aca, rekao je, Vito, moja lepa, nemoj to da pričaš ništa više takve gluposti, nego idi Miletu i kaži mu da ne brine, da mu je ćerka ovde u Beogradu i da je u poljoprivrednom kombinatu. Ja sam je danas video, ona je ovde i radi ovde. Rekla je da neće da živi sa ludacima i ovde je. I šta sada radi Vitoslava kada je to čula? Odmah je otrčala do Mileta Prokića i rekla mu je gde mu je ćerka. Mile je odmah otišao do policijske stanice da javi da mu je ćerka živa i da radi u poljoprivrednom kombinatu u Beogradu. Seo je na autobus i otišao da se uveri da li je to tačno. U stvari verovao je on Aci, ne bi Aca pričao gluposti. I tačno, kada je došao do kombinata, Mile je prvo pitao za Acu Milovanovića. Oni su rekli, aha, to je taj čovek, nalazi se u toj i toj baraci, tamo sedi sada upravo odmara. Došao je Mile, gde si Aco, ovaj gde si Mile, tu su se izgrlili, izljubili i Aca ga je odveo i pokazao mu je ćerku Vezdanu. Mile je bio presrećan što mu je naravno ćerka živa i zdrava, odveo je ćerku nazad za Krupaju. Sigurno ju je ubeđivao da se vrati svom suprugu koji je, eto, brinuo za nju, međutim ona je rekla, tata, to mi ne pada na pamet. Ja planiram da radim i ne želim da ostanem u selu. I to se i desilo. Posle nekoliko dana provedenih kod kuće, Vezdana je otišla, zaposlila se isto u jednom kombinatu koji je udaljen
i od njenog mesta, a boga mi i malo od Srbije. Živi u jednoj bivšoj republici Jugoslavije, to je sada inostranstvo. Tamo je zasnovala svoju porodicu, udala se i ima srećan brak. Vezdana je ostvarila svoje snove, otišla je znači iz sela i pretpostavljam da je srećna u životu. Što se tiče Mileta Prokića, i on je naravno blagosiljao ovakav odlazak svoje ćerke na rad. Rekla je bolje neka ima svoje parče hleba nego da bude maltretirana od pijanog muža ili svašta nešto. A taj pijani muž je kasnije otišao do policijske stanice, jer su naravno policajci trebali da mu referišu da je njegova supruga živa, zdrava i da je ponovo otišla da živi svojim životom. On je rekao, ona je meni ukrala nisku dukata, imalo je 17 velikih dukata u tom đerdanu od dukata, ukrala je skupocenu bundu moje mame, ukrala je još neke zlatne stvari, prstenje i tome slično, i najverovatnije ona to potrošila na provod i na život po kafanama. I kaže, i taj Aca mi je sumnjiv. Možda ju je on na sve to nagovorio i ko zna, možda je on sa njom nešto i imao. Međutim, to obično rade ljubomorni muževi, oni lupetaju takve gluposti i ja znam mali milion takvih slučajeva. Kada žena pobegne od muža, ti ljubomorni muževi izmisle odmah priču kako je žena pokrala toliko i toliko dukata. Pa da svi ti ljudi imaju tolike dukate i toliko zlato, Srbija bi imala više zlata i od Amerike. Mislim, Fort Knox bi bio 0 za Srbiju. Jer ispada svaki čovek koji postaje rogonja imao je bar 1000 dukata. I svi su oni navodno mnogo davali i mnogo kupovali. A da nezahvalne žene nisu znale to da poštuju. Nije tačno. Te žene koje su pobegle od takvih muževa procenile su da treba da odu od njih jer su oni potencijalni nasilnici i možda čak i ubice. I te žene su spasle svoj život, a i život tih svojih nasilnih muževa, jer bi oni završili ili u zatvoru, ili bi se u nekom afektu povredili. I najbolje se ta stvar završi kada počnu takve priče, ukrala je nisku dukata, bila mi je neverna. Bolje i te priče da se pričaju, nego da se čitaju crne hronike kako je pijani nasilni muž ubio svoju mladu ženu. Žene, kad vidite da je muž ludak i kada pije i kada je nasilan, bežite glavom bez obzira. Pustite vi šta će selo da priča. Važno je da ste vi žive i zdrave. Sada šta se dešava sa našom glavnom zvezdom Karavilkom? Karavilka sija cveta, kao bulka u maju. Karavilka se ponaša kao devojka. Po ko zna koji put je opet sa Mališom. Zapravo, ovo je 6. put. Te 74. godine, 6. put su oni u ozbiljnoj ljubavnoj romansi, živi ona malo kod njega, malo se vraća mužu, ono kao ptičica selica, te znači u maju mesecu je kod supruga, na jesen zbriše do ljubavnika ili obrnuto i bilo je lepo Karavilki. Živela je ona punim plućima svoj život. Na kraju krajeva imala je pravo na to. Ona je mlada žena, tamo je na Homolju zdrav vazduh, zdrava hrana, u zdravom organizmu to sve eksplodira, stvori se fuzija energije, ta energija mora negde da izađe, da izbije i najbolje je kada eksplodira u vidu ljubavi. I obično kada se sve budi u prirodi, kada sve cveta i buja, naravno i u ljudskom organizmu se probude hormoni, stvori se potreba za ljubavlju i za srećom i Karavilka se odavala uživanju. I svaka čast. Ja poštujem takvu priču i svaka osjećanja i potrebe treba da se pozdrave. To što je Karavilka radila, po meni je okej priča. Mnoge će žene to osuditi,
Da li iz verskih razloga ili iz ovih, ali verujte mi da niste u pravu. A zašto niste u pravu? Ne smete ništa da krijete u sebi. Ako vaš organizam ima potrebu za takvom erupcijom ljubavi, onda treba da mu dozvolite da se tako i ponaša. Odnosno, da se upustite u jednu pravu romansu i vezu. A što se tiče ljubomornih muževa, od njih trebate bežati i ako ste sa ljubomornim mužem, ne smete imati takve izlete iz gnezda, nego kada odletite jednom, više mu se nikad ne vraćajte. A ako imate nekog čoveka kakav je Mile Prokić, onda možete sebi dozvoliti takav život jedne ptice selice, odnosno lastin let. Mile je bio okej čovek, on je voleo svoju suprugu Karavilku svim srcem i njemu nije smetalo to što je ona išla i do Mališe. Međutim, Mališa je bio previše zaljubljen i on je hteo Karavilku samo za sebe. I on je čak počeo i da preti Miletu, da će on sa Miletom da se obračuna i da će ga sačekati on sekirčetom negde kada se ovaj vraća s posla i da će mu on onako, kako kaže, olastriti uši, odnosno skresati uši. Ali Mile je rekao, ne lupaj gluposti čoveče, ko se još uopšte u 20. veku tuče zbog žena. Ljudi su otišli na mesec, bave se naukama ovim ili onim, oni koji su pametni, a mi koji nismo pametni kao oni, mi radimo u kombinatima i treba svu svoju snagu da trošimo na doprinos i razvoj toga kombinata gde radimo, koji nam je omogućio da zaradimo parče hleba za našu porodicu. I tebi savetujem da počneš da radiš u rudnik i da svoju snagu trošiš na pravi način, a ne da se glupiraš i da razmišljaš o glupostima. I ovaj Mališa, kada mu je to Mile rekao je, ljudi, ja sam možda malo i uvrnut, zbog toga i nisam išao u vojsku, ali ovaj Mile je, mislim, Einstein za mene. I šta se dešava? Mile i dalje radi u rudniku, lopata, brate, po nekoliko vagona u smeni, Karavilka ide od frajera do frajera koji joj se dopada, u jednom trenutku opet je imala izlet sa jednim likom, ali samo na 10 dana, to je bio neki kazandžija, ne znam po kom osnovu se on našao tamo, da li je to bio neki vašar, pa je prodavao te neke kazane, znam da je bio iz Svrljiga, otišla je Karavilka i do Svrljiga, ali svega na 7-8 dana. Posle toga ona se vratila nazad za Krupaju i kada je došla, tu ju je sačekao Aca. To je isti onaj Aca koji je javio da je njihova ćerka u Beogradu i rekao je, Karavilka, imam sa tobom nešto da popričam. Ja sam pričao sa Miletom, ali hoću da popričam i sa tobom. I onako Aca se nosio baš gospodski, onako gazdinski, kako bi se to reklo. I kada je Karavilka to čula, ona, jao Aco, mislim, ona jedva dočekala da joj Aca nešto kaže. Jao Aco, šta imaš da mi kažeš? Pa kaže, vidi, ti imaš sina Aleksandra. Pa kaže, imam. Šta je problem? Ma nije problem, momak ima 20 godina. Pa kaže, ima, eto sad je došao iz vojske. I šta se radi kada momak dođe iz vojske? Da se ne bi promangupirao. Pa kaže, Karavilka, zaposli se u firmu, rudnik ili ovo, Manelu Petaj, Karavilka, nije tvoj Aleksandar za rudnik. On treba svoju snagu da troši na druge stvari, da stvara potomstvo. Najbolji lek je kada se muškarac vrati iz vojske, ženidba. I kaže Aca, moja Milenka ima 16 godina. Ona je za tvog Aleksandra. Karavilka kad je to čula, sva onako zabezeknuta, malo i razočarana, jer ona je mislila sad Aca kad je rekao, Karavilka, imam nešto da te pitam i da ti nešto važno kažem. Ona je sigurno pomislila da će sada da joj kaže ko zna šta, mislim, ono, razočarenje totalno, kao da je polio hladnom vodom.
ali je odglumila ono, jao Aco, pa ne znam šta je rekao moj Mile, jer u mojoj kući se za sve pita Mile. Mile, ako kaže, tako ima da bude, tako se radi, ja ništa ne smem da uradim bez mog Mileta. I on kaže, pa dobro, mislim, to mi je već poznato da u tvojoj kući glavnu reč vodi Mile i da je on stub i direkt te kuće, ali ja sam sa Miletom to sve već dogovorio. Ja sam ubeđen da će moja ćerka u vašoj kući dobro da živi, a na kraju krajeva ja sam njoj pripremio i bogat miraz. Sad to kada je Aca rekao, stvar je već bila završena. A ona kaže, jao, pa ne znam, prijatelju, kako ćemo to sve da izvedemo, ne znam, i deca treba da se pitaju. A onda je Aca onako zagonetno rekao, prio moja, lako ćemo, mi se pitamo. I naravno, pitali su se Aca i Karavilka, naravno i Mile po priči, i došlo je do jednog srećnog i dugovečnog braka između Aleksandra i Acine ćerke Milenke. Te 1974. godine oni su sklopili brak. Bila je to bogata svadba, svi su govorili o toj svadbi, o lepom paru, o lepoj mladi i o lepom mladoženji. Međutim, ubrzo posle toga prestale su priče o lepom paru, počeli su da pričaju o jednom paru koji nije bio tako mlad i koji se nije oženio te godine, nego počeli su da pričaju o prijateljima, o Aci i o Karavilki. Jer nije bilo pijačnog dana u Krepoljinu, nije bilo vašara negde u kraju, da nisu videli Acu i Karavilku kako oni idu zajedno, kako Aca igra kolo, kako je Karavilka do kolovođe i malte ne kao da se njih dvoje zabavljaju. Tada u tom periodu Aca ima svojih 47 godina, pun je još uvek životne snage, energije i naravno pun je love. On je uvek bio gazda, bio je baš onako u tom pravom maniru seoskih gazda u svakom pogledu, a Karavilka ima svojih 38 godina u tom periodu, još uvek je puna životne snage, lepote i želje za uživanjem. Aca je imao i lepe brkove. On je možda tim brkovima ili nečim drugim zaveo Karavilku i počela je ljubavna romansa, koju malte ne da nisu ni krili. Neki su pitali čak i Acinu ženu Vitoslavu, Vito, naša draga, šta se to priča za Acu i za Karavilku? A Vitoslava bi rekla, pa mislim ne znam šta se priča za njih dvoje, oni su prijatelji, naša deca su zajedno u srećnom braku. Šta može da se priča za prijatelje? Pa priča se kao da se zabavljaju i tako nešto. Ne, Vitoslava je to negirala. Moj Aca, on nikada to ne bi uradio. Aca poštuje svoju decu, njihove kuće i njihove porodice. Tako da on u Priju malte ne gleda kao u rođenu sestru. I to samo zli jezici svašta pričaju. A kada su pitali Mileta, on je rekao, ma dajte bre ljudi, ne lupajte gluposti. Do juče ste pričali da je bila navodno s onim Mališem. Svašta ste lupetali. Pa kaže bre Mile, i ti si pričao kako dođe Mališa i odvede je tamo u šumu pred tvoje oči. A Mile bi rekao, kad sam ja to rekao, šta izmišljate tu? Šta pričate ružne stvari o mojoj Karavilki? Moja Karavilka je domaćica za primer. Ja sam joj dao pare da kupi novi komplet za vašar, a ona je štedela i pre toga i svašta nešto i kupila je radio za u kuću. Imam novi radio uređaj, a sada pre neki dan sam i kupio novi televizor Ambasador Super. Sve to moja Karavilka je zaslužna zbog toga, jer da mi nije rekao to ne bi kupio. Kupio sam joj i električni šporet. Moja žena je štedljiva, moja žena je pametna, ona od 1 dinar pravi 2. I ovi bi onda učutali, rekli bi, pa dobro, izvini Mile, ti najbolje poznaješ svoju ženu i
izvini što smo te pitali. A na pijaci u Krepoljinu neke snajke koje su prodavale tamo povrće onako uz kantar dok mere nešto tamo i kada naiđe Karavilka, one bi onako ispod oka pogledale Karavilku i rekle bi: jel Karavilka, šta se to priča, jel te za tvog prijatelja Acu i tebe? Kaže, ne znam žene, šta to može da se priča za nas dvoje, mi smo prijatelji, to što idemo svakog dana zajedno, to je zato što je moj muž stalno na poslu, pa mi prijatelj pomogne da odnesem ovo ili ono kući, ne znam šta može to da se priča. Pa priča se malo i da bećarite tamo po nekim tamo salašima, sokacima i svašta nešto, a ova bi rekla: ju žene, šta vam pada na pamet, pa zar bi ja tako nešto mogla da radim pored mog Mileta? Pa ja to ne bi smela ni u ludilu. Moj Mile bi za to saznao i kada bi čuo da sam ja sa Acom, svašta bi uradio, jer ja ne bi mogla tako nešto ni da zamislim i da pogledam svog Aleksandra u oči. Pa on je oženjen Miletovom ćerkom. Kako da pogledam svoju snaju u oči? A da ne pričam da ne bi smela ni da pomislim da pogledam u oči moju dragu priju Vitu, misleći na Vitoslavu. Sada, za ovu romansu znali su svi u čitavom kraju. Jedino nisu znale ove dve porodice koje su imale neku omertu ćutanja. Nije znao ni Mile, nije znala ni Vitoslava, nisu znala ni njihova deca. Ne znam da li su zapravo znali Karavilka i Aca da su u vezi. A jesu bili u vezi. Jer najviše ko može da priča o tim stvarima, to je bivši odbačeni ljubavnik. A to je bio Mališa. I on je išao od kafane do kafane, onako pijan, razočaran, i cele te 1975. godine pričao je kako eto godinu dana već traje ljubavna veza između njegove najveće ljubavi i jedine ljubavi na svetu Karavilke, koja je bila čak i trudna s njim i koja je sve napustila samo da bi bila sada u šemi i vezi sa Acom, svojim prijateljem. Kad kažem prijateljem, mislim bukvalno na prijatelja, zbog ženidbe dece. I šta je sada pričao Mališa? Mališa je rekao: ili će Aca da ubije mene, ili ću ja da ukradem Karavilku i da pobegnem negde na kraj sveta sa njom. Jer ona je sigurno iz velikog straha od Ace sa njim. Jer Aca je veoma opasan i nasilan čovek. I šta se sada dešava? Dešava se to da je neko od kafedžija to preneo Aci. Jer kao što sam rekao, Aca je bio svuda rado viđen. Jer je Aca bio imućan čovek. Čašćavao je i konobare, i kafedžije, i svašta nešto. I kada bi ušao, on bi onako naručio piće za ljude koji su tu. Rekao bi: uzmi i ti piće, momče, sedi dete ovde pored mene, da sada sa čika Acom popiješ pivo i da kažeš čika Aci šta pričaju ovi seljaci za mene. Jel pričaju nešto u vezi moje prije i mene? A Karavilka je za to vreme na pijaci. Ma kaže, onaj ludi Mališa ne priča toliko o Karavilki, priča o tebi kako si ti njemu počeo da pretiš, kako ćeš najverovatnije da ga ubiješ, a rekao je ovde u punoj kafani da ste ti i tvoj sin bili blizu njegovog salaša i da ste pucali iz pištolja na njegovu kuću, da biste ga zastrašili i da bi on prestao da razmišlja o Karavilki. I onda je Aca rekao: ma daj bre, nemoj da pričaš, jeste, ja imam pištolj, to onaj pravi Crnogorac, veliki, ali nikada ne bi pomislio da ubijem onu budalu, zašto bi ja to uradio? Kaže, tako priča Mališa, čak je razmišljao, kako kaže, da ode da te prijavi i u policiju. I sada kada je to čuo Aca, on je sreo jednu Mališu, zaustavio ga i rekao je: Mališa, kakve ti to gluposti pričaš za mene, da sam ja navodno dolazio pored tvog salaša i pucao. Kaže Mališa: vidi Aco,
ja ne znam ko je pucao, ali stvarno neko je pucao na moj salaš i nekoliko metaka je pogodilo u zid moje kuće. Neki su pogodili gore i crep i ja sam u strahu da me neko ne ubije. Kaže, vidi, nemoj to slučajno više da pričaš, jer stvarno naljutit ću se na tebe. Nije znači čovek ništa pretio u smislu ubiću te ili ovo ono, samo skrenuo mu je pažnju da ne lupa gluposti. Ali je Mališa zaista i otišao do policijske stanice i prijavio je kako neko dolazi u blizini njegovog salaša već 10-ak puta i da puca i u vazduh, da puca i da gađa neke bukve koje su u blizini njegove kuće, a takođe da je pucao i u pravcu njegove kuće i da su neki kuršumi pogodili i samu kuću. Da mu je jednom čak metak i razbio prozor, koji on kasnije zamenio. I, kako kaže, znam da radim i sa staklom i sam sam zamenio prozor i prosto ne mogu da verujem da su toliko opasni Aca i njegov sin. Oni hoće da me ubiju. I bez obzira što su svi ubeđivali Mališu da Aca to nikada ne bi uradio, Mališa je bio ubeđen da se na njega puca, da njega stvarno neko uhodi, da ga prati i da je pitanje samo trenutka kada će neko da ga ubije s leđa. To je govorio i nekim vračarama, to je govorio i dežurnim policajcima. Svima je to govorio Mališa. I onda je počeo da izbegava, da se kreće preko neke poljane koja je dugačka, ima nekih 1,5 km da ide brisanog prostora, jer kako je mislio, skinuće me Aca iz svog Crnogorca, odnosno iz svog velikog pištolja. I zaista je Aca imao taj pištolj na dozvolu, to je zapravo bila duga 9, veliki pištolj, međutim, nikad ga nije nosio sa sobom, niti je nekome pretio, niti pucao iz tog pištolja. Ali Mališa je bio ubeđen da mu je život ugrožen. I šta sada on radi? Ne pojavljuje se nigde. Kada se pojavi, uplašen je kao zec. Okreće se i na sve moguće načine gleda da izbegne susret sa Acom. A jednom je iskoristio priliku na pijaci, prišao je Karavilki, uhvatio je za ruku i rekao je: Karavilka, ajde da bežimo za inostranstvo. Ona mu je otrgla ruku i rekla je: beži bre budalo od mene, ostavi me, nađi neku drugu devojku i ženi se. Međutim, Mališa to nije shvatio za ozbiljno, rekao je: eto, Karavilka ima veliki strah od Ace i ona se čak boji za život, ne samo svoj, nego i za život svoga sina, Aleksandra, a možda i za život svoje ćerke Vezdane, bez obzira što je ona otišla i što živi sada u drugoj republici, dole negde na moru. I šta radi zapravo Mališa? Mališa je toga leta sekao drva. Nasekao je 10 metara drva. Skupio je pare, seo na voz i otišao za Trst, kada je prodao ta drva. I svi su mislili da je on otišao za Trst kako bi tamo radio neke građevinske poslove, jer mnogi ljudi iz tog kraja otišli su tamo kako bi pečalbarili. Međutim, ne. Mališa se zadržao tamo nedelju dana, dok je našao neke ljude koji su ga ušemili u neku priču i Mališa kupuje pištolj u Trstu. Kupio je pištolj i kutiju sa 25 metaka. To je sakrio, kako je kasnije rekao, negde u gaće. Najverovatnije se radi o nekom malom pištolju, nemam pojma. I preneo je to preko granice. I doneo je taj pištolj i kutiju od 25 metaka na svom salašu. A onda je postavio jednu dasku i vežbao je gađanje. Ispucao je 2 okvira, gađajući iz tog pištolja kako bi istrenirao gađanje, a onda je napunio jedan okvir sa 8 metaka, stavio u pištolj, repetirao, uvek je imao metak u cevi i nosio je taj pištolj uvek sa sobom. I kad je išao u grad, i kada bi išao da čuva stoku, i kada bi išao na pijacu, stalno bi nosio pištolj sa sobom.
i okretao se onako paranoično da ne bi slučajno video Acu i da mu se Aca ne bi našao nekim spletom okolnosti iza njegovih leđa. Uvek je vodio računa na to. I šta se sada dešava? 15. avgusta 75. godine Mališa kreće u svoje selo Krupaja kako bi kupio cigarete. Ulazi u selo i tamo video je neke ljude, razgovarao je usput sa njima, pričao je o raznim stvarima, išao je kroz centar sela i u jednom trenutku sreće Acu i svoju ljubav Karavilku. I šta kaže? Ti, gospodine, idi svojim putem, a ti, gospođo, dođi kod mene. U tom trenutku, kako je rekao kasnije jedan svedok, Aca kreće ka njemu. Kaže, sada ću ja da ti održim lekciju o lepom ponašanju. A takođe je čuo taj isti čovek Karavilku kada mu je na vlaškom rekla, Aco, nauči ga pameti. I sada Aca je sav obesan krenuo ka Mališi, Mališa je izvadio pištolj i ispalio je u ovog čoveka 6 metaka. Naravno, od tih 6 projektila 4 su pogodila Acu u grudi, jer je već došao maltene u neposrednu blizinu. Nije se plašio, nije se ni bacio posle prvog metka, jer prvim metkom ga je promašio Mališa. Sa 4 metka ga je pogodio u grudi i ovaj čovek je pao ispred Mališe. Pao je i izdahnuo je, tu pored puta. A Karavilka se okrenula i počela je da trči, da beži. Mališa, kada je bio siguran da ga je ubio, počinje da trči za Karavilkom i počinje da viče, stani Karavilka, stani Karavilka, ona beži, on viče, stani Karavilka. Ona se okreće i dalje trči šprintom, trče kroz sela, gleda ih, znači 20-30 ljudi je sve to gledalo. Trči Mališa za njom, sustiže je i kada kaže, svi su mi govorili da si K, ali ja nisam verovao. I puca u ovu nesrećnu ženu 2 metka i ubija je. Pada i ona i kada ju je ubio, on je stavio pištolj za pojas, trči iz sve snage, beži iz sela u nepoznatom pravcu, nikoga nije video gde je pobegao, neki su rekli otrčao je u šumu, svi su javili policiji, krenula je potera za ovim čovekom. Međutim, šta radi Mališa? Mališa beži do svog salaša i tamo na salašu uzima svečano odelo koje je pripremio za navodno svoje venčanje. On je sašio i odelo za svoje venčanje. Verovao je da će Karavilka da se uda za njega. Obukao je svečano odelo, stavio je i kravatu i otišao je do susednog sela, do svog brata. I njegov brat ga je kolima odvezao do Žagubice i on se predao u Žagubičkoj policijskoj stanici. Tamo je odmah došao i istražni sudija, tamo je došao i advokat po službenoj dužnosti. Mališa je dao izjavu, rekao je da je ubio Acu zbog ljubomore, a da je ubio Karavilku iz ljubavi jer je ona njegova najveća ljubav. Takođe je izjavio kako je kupio pištolj za tu priliku, kako bi se odbranio od Ace i dalje je tvrdio da ga je ubio ne samo iz ljubomore, nego i iz straha da ovaj njega ne ubije. E sada, tu se nigde ne spominje da je policija oduzela pištolj iz koga je izvršeno krivično delo dvostrukog ubistva. Posle ovog događaja, Mališa je sproveden u Požarevački istražni zatvor kako bi čekao suđenje za ovo krivično delo, a što se tiče Karavilke i Ace, oni su sahranjeni na seoskom groblju u Krupaji i to su sahranjeni odmah parcela do parcele. Sahrani su prisustvovali i Mile Prokić, znači Karavilkin suprug, takođe je prisustvovala i supruga Acina, Vitoslava, prisustvovala su i njihova deca, svi su bili tužni i osuđivali su Mališin postupak.
rekli su, eto, dušman nam ubi roditelje. Bila je to velika sahrana i o njoj se dugo pričalo, a i o ovom događaju. To da li je bilo romanse između Karavilke i Ace, to su svi zaboravili. Ono što je najbitnije u priči, to je sada da je počelo suđenje Mališi Antanasijeviću. Mališa je i na suđenju rekao da se kaje što je ubio Karavilku zato što ju je voleo najviše na svetu. A što se tiče Ace, izjavio je ne kajem se. Mališu je branio čuveni beogradski advokat Toma Fila i to pro bono. Bilo je to jako teško suđenje. Svim snagama se Toma borio da dokaže kako je ovo ubistvo iz strasti i iz straha, jer se Mališa plašio od Ace za svoj život. I sud nije bio tog mišljenja, nije ih Toma ubedio u tu priču i doneo je smrtnu presudu za Mališu Antanasijevića. Svi su bili zadovoljni ovom presudom. Međutim, ovo je bila prvostepena presuda, odbrana je uložila žalbu i ovaj slučaj je završio na Vrhovnom sudu Jugoslavije. Vrhovni sud Jugoslavije je ovu presudu preinačio na 20 godina robije. I Mališa, umesto pred streljačkim vodom, našao se u KPZ Zabela kako bi izdržavao 20-godišnju kaznu zatvora zbog dvostrukog ubistva. U početku je radio u radionici za uravnjivanje nekih slika i za popravku prozora u zatvoru. Znači, radio je kao staklorezac. Kasnije je bio prebačen u neki poluotvoreni deo na nekoj farmi bikova i imao je pravo i na godišnje odmore, što je on i koristio. Išao je tamo u svoje selo, išao je kod brata, išao je kod sestre, ali na svoj salaš nije išao. Mališa je izdržao 16 godina zatvora i 1991. godine zbog dobrog vladanja pušten je 4 godine ranije. Odlazi na svoj salaš i tamo je zatekao ruinu od kuće, znači salaš se srušio za to vreme, a onda se uselio na salaš svoga brata, koji je živeo u centru sela, nije živeo na salašu, ali je imao održani salaš, onako bio je u funkciji i brat mu je poklonio tu kuću za život. Tu je Mališa organizovao svoj samotnjački robinzonski život, živeo je od izlaska skoro 6 godina na tom salašu, imao je i neku baštu, gajio je voće i povrće, odlazio je povremeno da obiđe i pijacu do Krepoljina, susretao je i porodice svojih žrtava, koje su smatrale da je vreme učinilo svoje i da nema potrebe za nikakvim osvetama. Za to vreme, dok je Mališa bio u zatvoru, svašta se nešto izdešavalo na ljubavnom planu u ovim porodicama. Pre svega, Mališin bliski rođak, odnosno sin njegove rođene sestre, oženio je unuku od Karavilkine rođene sestre, koja je sa svojim suprugom imala salaš do ovog sada salaša gde živi Mališa. Tako da je sretao i Karavilkinu rođenu sestru, koja nije sa njim ovako nešto posebno govorila, ali nije ni pokazivala neku netrpeljivost. Na kraju krajeva rekla je, eto, ljubav je vraćena za ljubav i ne treba sada da se svetimo. To je govorio i njen sin, Dragoljub Miladinović. On je često puta sretao Mališu, razgovarali su i bez obzira što mu je Mališa ubio rođenu tetku, nije pokazivao mržnju prema Mališi i kako je jednom i Karavilkina sestra rekla, eto, dok je moja sestra bila živa, ja nisam govorila s njom samo zato što je često ostavljala
Mileta Prokića koji je bio izuzetno dobar čovjek. I na kraju krajeva ljubav je rođena između dece i ne treba se sada zbog nekih starih mržnji mešati u ljubavni život dece i ne treba im kvariti sreću. Na kraju krajeva to je bilo normalno razmišljanje. A šta se dešava sa Miletom Prokićem, čija je žena ubijena, odnosno Karavilka? I šta se dešava sa Acinom udovicom Vitoslavom? I tu se rodila ljubav i zalečila je rane. I to kakva ljubav? Ljubav između prijatelja. Mile Prokić je oženio svoju priju Vitoslavu, odnosno Acinu udovicu. I postao je očuh svojoj snaji Milenki, a Vitoslava je postala maćeha svome zetu Aleksandru. Ali ljubav je čudo i rekao sam vam, budite spremni na veliki ringišpil dešavanja u ovoj čudnoj priči sa Homolja. Ovdje se više nije znalo ko je koga više voleo i ko je s kim bio više u vezi. I kako se na kraju završava ova priča? Ova priča se završava tako što jedino Mališa nije znao da se snađe u celom ovom cirkusu i počeo je opet da halucinira i da priča kako se planira njegova likvidacija. Odlazio je čak i do policijske stanice, do Krepoljina, kako bi prijavio Dragoljuba Miladinovića da hoće da ga ubije. Odnosno, svog prvog komšiju, to je sina Karavilkine sestre. I kada je to čuo Dragoljub, on je došao jednom na Mališin salaš i rekao je: Mališa, pobogu brate, evo došao sam da ti se zakunem da ja nemam nameru nikakvu lošu prema tebi i zašto bi ja tebe ubio. To se sve dešava 1998. godine, 7 godina posle Mališinog izlaska iz zatvora. Mališa je onako bio prijatan tada prema Dragoljubu, rekao je: Dragoljube, nemaš potrebe da se kuneš, ja nisam prijavio tebe, ja sam samo prijavio da je neko pucao na moj salaš i da dolazi da mi krade povrće. Taj neko ko je pucao na mene, odnosno na moju kuću, on je dolazio, krao mi je povrće i zamislite sada ludilo cele priče. Kaže, dok mi je krao povrće, bacao mi je kamenje na krov i polomio mi je neke crepove. Pa čekaj, ko je toliko nenormalan da dođe nekome u dvorište, da mu krade povrće, odnosno papriku, i onda kamenjem da se baca po njegovom krovu? A još sve vreme, kao navodno, planira da ga ubije. I kada je sve sada to čuo Dragoljub, on je uzeo stube, prislonio je na krov od kuće gdje je živeo Mališa i popeo se uz te stube i rekao je: čoveče, gore nema ni jednog kamena. To si ti sve uobrazio. Također ne vidim nigde da je neko pucao na tvoju kuću. Kažeš, pogodilo je nekoliko metaka u tvoju kuću. Ja nigde ne vidim ni jedan trag od metka. I Mališa je i dalje bio ubeđen i rekao je: da, ali kaže, neko je bio pogodio i moj prozor. Ja sam se sada izveštio tamo u zatvoru, pošto sam bio i staklorezac, i zamenio sam ceo prozor. I počeo je da priča istu priču kao pre 24 godine, kada je ubio Karavilku i Acu. I tada mu je neko pucao u kuću i tada mu je neko isto razbio prozor. I Dragoljub tada odlazi do Krepoljinske policije da to prijavi. Ispričao je šta mu je Mališa govorio, šta mu je sve rekao, i Dragoljub je tada policajcima doslovce rekao ovo: ja se plašim da ovaj čovek ima oružje i da će mi naneti neko zlo, a možda i nekome iz moje porodice. Molim vas, oduzmite mu oružje, uradite pretres. Policajci su uzeli tu prijavu na zapis i rekli su da će obavestiti Dragoljuba o preduzetim radnjama. I šta se dešava? Prošlo je 10 dana.
Došao je utorak, pijačni dan, jul mesec 1998. godina. Dragoljub odlazi sa svojom ženom, vode i svoju unučicu, odlaze do Krepoljina. Supruga kaže da će odvesti unučicu na lekarski pregled jer je boli uvo, kako bi je pregledao lekar i da da neki lek, neke kapi. A Dragoljub onda kaže supruzi da će otići do policijske stanice da vidi šta se dešava i da se nađu tamo kod jedne kafanice u blizini pijace, kako bi kupili detetu da jede i da oni popiju kafu. I da ispriča ženi šta su mu rekli u policiji u vezi slučaja koji je prijavio. Mališa odlazi, bilo je tačno 9 sati kada je ušao u policijsku stanicu i tamo mu je dežurni policajac rekao da su inspektori izašli na doručak i da im pauza traje do 9:30. I da dođe tačno u 9:30, čekaće ga u svojoj kancelariji. Dragoljub je to i uradio, izašao je iz stanice i otišao je da se po dogovoru vidi sa svojom ženom u onoj kafanici i da joj kaže da je u stvari u policijskoj stanici pauza i da mora pola sata da čekaju duže. Znači da ona ostane u kafani sa unučetom, a da on se vrati i da sačeka policajce sa pauze. I tako je i bilo. Našao se sa suprugom, naručio je tamo kafu za njega i nju, popili su kafu i rekao je: imam sada 10 minuta da odem lagano do policijske stanice, ti sedi ovde i čekaj me. Izašao je u 9 časova i 20 minuta. Bila je velika gužva tu na trgu jer bio je pijačan dan. Dragoljub se izgubio u onoj gužvi, u onoj masi ljudi. Išao je ka policijskoj stanici, onako lagano, imao je još 10 minuta vremena, a u stvari imao je još svega par minuta života. A zašto? Iza njega je išao čovek, i to ne bilo koji, nego Mališa. Mališa Antanasijević. Kada mu je prišao na svega 2 metra iza njega, izvadio je pištolj, repetirao i ispalio mu je 4 metka u leđa. Čovek je pao, a kada je pao ispred njega, nastaje znači velika gužva, ljudi trče, pucnjavaju u pitanju. Mališa prilazi i puca još 2 metka u ovog nesrećnog čoveka. Jedan od tih metaka je rikošetirao i pogodio jednu mladu devojku u nogu. Naneo joj je teške povrede i jedva su joj lekari spasili život zato što je metak pokidao njenu arteriju na nozi. A što se tiče nesrećnog Dragoljuba Miladinovića, on je završio sa 5 metaka koji su ga pogodili u telo. 4 u leđa, 1 u glavu. Klasična mafijaška overa. I šta radi ovaj ludi Mališa? On trčećim korakom beži sa samog lica mesta i odlazi u nepoznatom pravcu. Niko nije znao gde je pobegao. Policija je odmah alarmirala sve svoje snage, ne samo tu iz Krepoljina, nego iz čitavog regiona. Došla je i posebna jedinica policije i počela je da traži bivšeg robijaša i dvostrukog ubicu, sada trostrukog ubicu, koji je naoružan i opasan. I tražili su ga nedelju dana. Posle nedelju dana policija je pretresom znači svih salaša na jednom salašu 20 kilometara udaljenom od Krepoljina, radi se o jednom napuštenom salašu, pronašla je mrtvo telo Mališe Antanasijevića, koji je presudio samom sebi iz istog onog pištolja iz koga je ubio Dragoljuba Miladinovića i ranio onu mladu devojku u nogu. Sada, da li se to radi o istom pištolju iz koga je ubijena i nesrećna Karavilka i Aca, to je već neka druga priča. Ne znam da li je policija kasnije
balističkim veštačenjem utvrdila da je to isto oružje, ili je po nekoj priči ta bereta kupljena od nekog povratnika sa ratišta, jer kako su neki pričali, Mališa je opet spremao neka drva, kao i pre 20 i kusur godina, prodao je ta drva i kupio je pištolj kako bi ubio Dragoljuba Miladinovića. Sada, ako sve ovo rezimiramo, ovaj čovek je oduzeo i sebi život. Ja lično mislim da je on godinama, zapravo decenijama, bio psihički bolesnik. Da je najverovatnije imao paranoju. Da zbog toga nije ni služio vojni rok. Da su se njemu priviđale tako neke osobe, da je čuo neke glasove koji su ga savetovali, da su mu se stvarale sulude ideje da neko hoće da ga ubije, da gađa njegovu kuću, da mu krade povrće i da mu svašta nešto ružno radi. Ovaj čovek je pre 25 godina, 74. godine, sa namerom otišao do Trsta da kupi oružje kako bi ubio svoju veliku ljubav Karavilku i Acu. A kasnije, sa istom namerom, ako je kupio taj pištolj od prodanih drva ili je možda onaj isti pištolj negde dobro sakrio, pa je po povratku iz zatvora isti pronašao, to je mala verovatnoća. Veća verovatnoća je, kako je kasnije policija pretpostavljala, da je on prodajom drva kupio od nekog povratnika sa ratišta taj pištolj iz koga je izvršio ubistvo Dragoljuba Miladinovića. Znači, on je sve to radio sa umišljajem. 17 godina u zatvoru stoji u njegovoj zatvorskoj kartoteci da je bio najuzorniji zatvorenik. Da li je za tih 17 godina ovaj čovek imao možda neki psihijatrijski pregled, neko psihijatrijsko veštačenje? Da li mu je ustanovljena neka bolest? To nigde nisam pročitao. Takođe, i advokati koji su ga branili i spasli ga streljačkog voda, oni nisu direktno, ali su indirektno doprineli ubistvu Dragoljuba Miladinovića i ranjavanju jedne devojke. Ovaj čovek je zaslužio svojim ponašanjem još 76. godine da bude streljan, jer mu je to i bila presuda tada Višeg suda iz Požarevca. Međutim, vešti advokati, uz pomoć svojih velikih i jakih veza, oni su spasli život ovog čoveka, dokazali su njegovu neku polunevinost, da je on ubio iz straha. I evo 25 godina posle tog suđenja i tog pomilovanja koje mu je izrekao Vrhovni sud Jugoslavije, ovaj čovek je zloupotrebio to pomilovanje i oduzeo je jedan nevini život. Da li neko ima grižu savesti zbog smrti ovog čoveka ili ne, ja to ne znam. Da li je zbog nekog novca ili zbog neke slave, eto, spasao sam osuđenika od streljačkog voda, mislim konkretno na advokate, ja to ne znam. Sada, dolazimo i do te priče. Ovaj advokat je radio svoj posao i on je odbranio ovog dvostrukog ubicu i on je robio svoju robiju. Po odluci suda 3 godine je pušten ranije iz zatvora, zapravo 3 godine i 8 meseci, skoro 4 godine. Da li je za 16,5 godina zatvora ovog čoveka neko pregledao, posebno kada je izlazio iz zatvora? Da li ga je pregledao psihijatrijskim veštačenjem? Da li je on sposoban da se vrati u normalan život? I da li je on zapravo opasan po sredinu ili ne? I sada, bez obzira što se ova priča svodi na to da se malte ne zna ko je s kim bio u ljubavnom odnosu, poenta ove priče i pouka treba da bude ta da neko ko je u zatvoru na dugogodišnjoj robiji, u ovom slučaju skoro 17 godina, mora da bude podvrgnut psihijatrijskom veštačenju. I ne samo kada se radi o osobama koje su ubile, nego svaka osoba
koja je provela 10 i više godina u zatvoru, treba da bude psihijatrijski veštačena. Jer na kraju krajeva nije ovo jedini slučaj gdje neki povratnik posle višedecenijske kazne zatvora napravi isti zločin i još gori. Da nam se ne bi dešavale takve stvari, moramo da izvučemo neku pouku i da počnemo da primjenjujemo neke stvari za boljitak i bezbednost svih nas. A što se tiče ovih ljubavnih strasti iz Homolja, to nije ništa novo, to je trajalo i trajaće uvek. Na kraju krajeva, ne samo u Homoljskom kraju, nego svuda u svetu. Dok bude ljudi, bit će i ljubavi. Čak i ova priča ljubavi i braka između bivših prijatelja, odnosno Mileta Prokića i Vitoslave, nije za osuđivanje. Oni su ljudi koji su se u jednom trenutku našli u nesreći sami i na kraju krajeva hteli su da žive sa nekim. Oni su pošteni i časni ljudi. I Mile Prokić, a i Vitoslava. I nikoga nisu ubili. Njihova ljubav je časna i za pohvalu. Posebno bih hteo da pohvalim Mileta Prokića. Mnogi će reći on je rogonja. Ne, on je čovek velikog srca. On je zaista znao da voli. Voleo je i svoju karavilku, kao što je i Vitoslava volela svoga acu. I dan danas njih dvoje idu zajedno na seosko groblje. Mile pali svojoj karavilki voštanicu i plače za njenom sudbinom, i dalje je voli i moli se Bogu da ona u raju uživa sa svojim prijateljem Acom. A Vitoslava pali svoju voštanicu za svog Acu, plače i želi mu da uživa u raju sa svojom prijom karavilkom. Kada se završi to plakanje i naricanje na groblju, Mile i Vitoslava ruku pod ruku odlaze svojoj kući. Da li na salašu gdje čuvaju stoku ili u selu Krupaja svojoj deci, to nije ni bitno. Bitno je da oni u svakom svom koraku i u postupku pokazuju pravu ljubav. I to je za pohvalu. I zato je Mile pravi čovek. On je i pored sve nesreće koje su mu se dogodile, ostao dosledan ljubavi. Nikada nije hteo da mrzi i nikada nije hteo da prihvati da neko treba da bude ubijen i da bude prolivena nečija krv. Ovaj čovek samo voli život i pravu ljubav. I zato nemojmo sa dozom nekog podsmeha gledati na ovog čoveka, već treba da kažemo hvala Bogu da postoje takvi ljudi, jer oni svojim postojanjem ulivaju nadu da će čovečanstvo na kraju krajeva opstati. A što se tiče vas, dragi prijatelji, ja se nadam da ste shvatili ovu zaista čudnu priču u kojoj se maltene nije znalo više i ko je s kim bio i ko je koga voleo. Bitno je da smo pokušali da skapiramo da onaj koji je ubeđen da voli na pravi način, a da ga svi mrze, donosi nesreću, jer je bolestan, jer ima paranoju i da je problem za ceo sistem i da treba da ide kod psihijatra. A da oni koji vole na pravi način, oni to pokazuju upravo kao Mile Prokić. I zato vas pozdravljam sa porukom da pokušamo bar da budemo na neki način Mile. Do sledeće čudne priče, voli vas vaš Braca.